Kod vas može se uđe da se snimi? I pre utakmice i posle imate mix zonu i tu stanu treneri. A znate gde je konferencija za novinare? 300 metara odavde. A ja žurim da postavim na portal i da napravim izveštaj. I sad ste vi pošli tamo, nisu vam dali da uđete. Jeste službeni? Ja sam generalni sekretar kluba. Eto. I vi kako dajete? Akreditacije dajete, jel tako? Ako ja hoću dođem, ja pošaljem zahtev i dobijem akreditaciju. I uđem normalno, date mi ovaj marker i mogu da budem pored terena, jel tako? Normalno. Jel tako? Pa normalno, tako da je normalno. Pa ne, ali vidite da ovde nije normalno. Opet vam kažem, ja sam gost, da mogu agitirati da kako će ovde dobro. Pa ne, ali pa, valjda postoje uniformna pravila Fudbalskog saveza. Ja, mora postoji mix zona. Trebalo bi, ali što da radimo kad nije tako? Dobro, kako se zovete? Generalni sekretar, ovo je pozitivno, ja govorim za fudbal. Ne, okej, okay, ništa ja, pa ništa ja, nego ja vam kažem samo da kod nas nije tako, a da ja... Dobro.